Oggi mi dico che non si chiama Minecraft Craftsman, stvari. Io ho da vidjeti što što imam Golden Axe, e pa išao sam po moje stvari u prošloj. Vidite kako imamo dva, pa to je dva. I on jedan, i ovo je jedan čas koji sam. Ja imam sve ostale stvari. Da, i našao sam malo zlata. Prvo sam našao 10 u jedan spawner, par spawnera. I onda sam tako kopao i tako sam puno. I pa mislim da ćemo danas da eksploriramo, da imamo knjige. Ostavit ću ovaj Diamond X. I zaboravio sam svoje achievement. Uzet ću ih ja posle. Oh. Wow. Oh, wow. E, ima neki dođe jedan secret video. Možete pogoditi koji? Ne možete. Danas ćemo da eksploriramo neko mjesto. Nešto sam na difficulty. Ok, na peaceful sam. To vidi, a daj dobro. Da, našao sam svojih dva dijamanata. I ja je sad eksploriramo. Ok, sad možemo da skočimo. Alright, okay, de, ajde ovamo ćemo, pa uste videli taj skok. Kao majmun sam. Baš sam loser. Idemo ovamo negde da... O, nemoj da kaže da imamo dva villagea. Kao to jednom. Mislim da je bilo to jednom se već desilo. Da sam našao dva villagea od jednom. U jednom pored jednog. Pa da. Pa. I oni imaju onaj... Da, imaju, vidim. Da vidimo šta imaju unutra, da vidite to tu. I taj village to ima. Da vidimo šta ima unutra. Tamo treba da počne da pada kiša. Pa, da, ima 6 dijamanata. 5 jabuka, 15 obsidijana, 1 iron mač. Ok, dobro. Možemo da napravimo enchanting table sad. I nether portal. Sad sam zaboravio svoje achievemente da uzmem. Sad sam zaboravio sve svoje achievemente da uzmem. Da su mi achievementi. Ok, evo ih. Zaboravio sam da uzmem sebi achievemente svoje, pa da znamo. Jedan od ovih achievementa je napravi kuću, što ćemo raditi posle. Jer nećemo žave zauvek ovdje da živimo. To je nemoguće. Ok. Ok, that was a trash. Ok. Mislim da nema ništa više zanimljivo. Ja samo volim kad to nađem. Ne mogu da verujem, 6 dijamanata. E da, heaven, ne može se naći netherite u ovaj Minecraft svijet. Ne moj Minecraft netherite. Da, heaven mi je u komentarju stavio neke achievemente, i rekao da nađem 2000 netherite, samo ne... nemam pojma, samo 200 netherite da nađem, ali to nema u ovoj igri. Nema netherite u Craftsman, samo ima u Minecraft 1.16. To je ta kuća što sam bio našao i to je neki novi village. Ne, to je taj stari village. Pa da, jeste. Vidim tu cobblestone. I tu vidim ja kako tu sam. Ok. I treba da enchantujemo nešto. Ako ćemo, ok. Jabuke idu ovde.
I ne, čest će da bude sa mnom. Ček, zašto mi ne uzimamo ovaj gold i da napravimo ostali armor što nam treba? Okej, okay, imamo boots, uzet ćemo chest plate. Imamo ovdje boots. Uzet ću još par. Dosta. Uzet ću i cap i ovo. I eto ga, još jedan achievement gotov. Okej, okay, daj mi je sada lovka. Another team of them. Hey, fucking challenge, spooky scary skeletons, the town of the fortress, the boys' rats. We're almost there, we're almost there. Okay, noće. Okay, to mi se primetio, sad će da nestane ovo. I ima da uzmem jedan screenshot. Prvo ćemo napraviti nether portal. Pa ćemo onda da idemo. Napravimo, ako imamo dosta. Ok, treba 4 ovako. Idemo da ovo da uništiš. Ok, sada je dobro, ima samo mi 2 ova treba. Sada mi samo treba flint. Izvinite što nisam stavio taj jedan jer... Ukupno sam ima dosta, ali sam ga malo iskoristio za loše stvari. Ovdje ja živim u toj jednoj kući s ovim tu. I da, živim sad sam. Nemam više villager. Svi su umrli od zombija. Ok, nisam ubio skeletona i creepera. Ok. Će nam jedna knjiga. Da se ovdje ga. I boom! Treba mi. Uzet ću sve konere. Nisam znao da mi trebaju 4 ili 5. Mislim da mi trebaju 5. E, uzet ću 5. Ok, uzet ću taj raj. Hvala vam. Ok. Ovdje treba da napravimo i tortu. To je još jedan zadatak. I treba da napravim i redstone mašinu. I treba da, treba da uzmem 100 quartz. A to bi ukupno trebalo da bude koliko sad. Evo sad ću 300 stack quartz. Mislim da će to biti dosta. Ok. Idemo! Sada nam treba 2 dijamanta. Uveć imamo lošo malo dijamanata, ali... ovo je barim super. Imamo gdje da stavimo ovo. A, stavit ćemo ovdje napolju. Ima da enchantujemo stomp. Dammit. Znamo da imam negdje lapis. Dammit, nemam lapis, zaboravio sam lapis. Vratit ću se... imam svoj lapis.
Bio sam zaboravio svoj lapis kod kuće. Pa sam morao da trčim nazad. Da, blizu sam. Dobro je, blizu sam. Sad se vraćamo na dan. Morao sam da čekam od dana jer sam zaboravio svoj krevet da ponesem. Imamo dovoljno. I ostavio sam svoj diamantski pickaxe jer nisam teo da ga izgubim. Od 4 damager, tako da nemam joj dovoljni armor za to. Ok, da, ovdje sam ga ostavio. Super. Ja želim da prvi da enchantujem svoj diamantski pick. Vidimo, efficiency, vidimo koliko ovoga. Efficiency, sve nije efficiency, ne treba mi efficiency, treba mi silk touch. Ok, idemo opet. I opet efficiency. Mislim, ako imamo više levela, onda ćemo imati tajmite mobove. Evo ga, prvi mob. Ok, nije baš tako mob, ali... Ajde, skoči, bre! Nije dosta. E pa, to je nešto novo! Izgleda da stavio update. Tudi svaki ovaj jedan ima brewing stand. Ha, kao taj jedan Minecraft... Update. Samo što villager još nije updateovao, ima da update villager. Ha, to je baš cool. Ima da stavim napolje sa svakim slučajom. Tako tu. Ok, ja ću ovo staviti. Ne znam što da stavim da se... E, može ovaj carpet? Ne, ne može. To je tužno. Ja stavit ću ove stairs, koga briga za stairs, inako i ovako. Koga briga za stairs, treba mi više levela. Super, samo ću ih isčentati sa efficiency. Možda sam mačom imam nešto lijepo. Ba naravno sve efficiency. Vidimo se imamo nešto sa mačom, sharpness 1. Efficiency i sharpness 1. Hvala vam. Ja ću uzeti još nešto da enchantujem. I to je iron pickaxe. I ovo je moj iron sword. Vidimo što ćemo dobiti sa njim. Efficiency and breaking. A uzet ću vam breaking na ovaj. I na ovaj mač. Nemamo gdje levela. Stvarno! Fire aspect! Čekaj, neko je... Knockback 1. O. Treba dva mača. Baš me briga. Ostavit ću ova dva. Uzet ću ova tri. I ova jedan lapis što mi ostaje. Daj možda što sam šentio sa ovim dva. Ova uzet ću ako može. Leggings. Protection. Eto ga. I sad možemo to da stavimo u... Osim ovih normalnih. Ej. To je moj. Dobre. O, ne znamo šta sad je. O, da! Nether time. Ali, to je jedino možno. God, ovo će da bude. Tu gravel, ne, treba tu negdje bude gravel. Tu neka rupa što može gravel da se ide kroz. Znam da je ovdje negdje, bio sam ja u rupi 50 puta. Treba da bude ovdje negdje, evo je. Let's see. Okej. A evo ga, point. Ovaj da se gravel, a... Može da ostane i ovdje. Jer koga briga za gravel. I evo ga. I izlaz idemo kroz. Mi ne želimo strele. Ok, treba će nam i strele.
Ali sada nam treba flint. Možemo i ovako da ih napravimo. Ah. Svi spre... Ok, čekaj. Čekajte! Treba će mi za soul sand. Idemo sad, kad bude mrak, pa možemo da preživimo noć i onako i ovako. Ok, gdje je ovaj gupovi na dark portalu? Taj jedan koji će nam trebati. Ok, ok, achievement je rekao da ubijem 100 svakog nether moba. To znači i gastove i vider skeletone. Blazeove su mi treba za blaze rods. Achievement. Nije tako loše. Ovdje rekao da uzmemo svaki, ovaj, kako se zove? A da, svaki blok, ne. Nije rekao to, ali uzet ću ja par glowstone. Treba će nam glowstone, zar ne? Ima sad to da napravim u glowstone blok. Ok, quartz nam treba. Rekao da uzmemo 100 quartz, tako da. Uzet ću 3 steka quartza jer nemam pojma koliko je to. Zato što nemamo, kako se sad to zove, nešto kao looting, samo što nije na mač, nego je na pickaxe. Koga briga. Svi znate šta je meme, to je onaj pufferfish meme. Ako ne znate šta je to, ukupno. Čekajte da uradim nešto prvo. Pauzirat ću. I evo nas. Sad sam izvučao naopak stvari i sad znam. Treba mi 64 i 246 kvorca da dođem do 100 kvorca. A to ne želim da radim samo obavljima. Sada treba da nađem... Tako ću stavljati glowstone, 24 glowstone-a. Ovo će treba dugo. Ok, stvarno, nigde quartz. I da, vi ste rekli da možete poznajete Minecraft. Ok, ako poznajete Minecraft, kažete sve blokove. Iz 1.17. Ne, 16. I ko može to da uradi, dobije shoutout u next video. U sljedeći video će dobiti shoutout. Tako da... Ko može da kaže sve blokove u Minecraftu 1.16, dobit će shoutout i možda će da igra, možda će da gleda, možda će biti u nekom sljedećem videu. Ko zna? Niko ne zna. Pa, sada, ovo će mi bude jako dugo. 64 kvorca i 46 je 110 kvorca. Znači, imat ću 10 plus. Pa. Ne, sad će biti brzo jer moj Iron Peacock će da pukne skoro. A već 10 opet levela. Nema više kameru. Kupa kamera. Uuuu.